poštovani gosti, dragi organizatori, ispred kompanije Galenika želim da vas pozdravim i iskažem dobrodošlicu. Večeras da vam otplešem ovu prelijepu koreografiju sa spota, a vi slobodno možete s nama da džuskate i idemo plesati. Mogli smo malo i da nadogradimo koreografiju za ovu priliku, tako da je u nekom, hajmo reći, nadopunjenom izdanju. Ljudi su bili jako hrabri, plesali su sa nama, što je najbitnije, opustili su se, svi smo zaista uživali, tako da je jedan baš lijep petak i kraj festivala.